Direktore, dobar dan. Dobar dan. Za ljude koji retko dolaze ovde, ovo je zaista impozantna atmosfera koju se ja divim, tako da drago mi je što sam tu i hvala što ste omogućili da porazgovaramo. Remont je pri kraju, pa ću vas zamoliti da najpre o tome kažete koliko moje oko može da vidi. Jedan agregat je zatvoren, to ste mi malo pre rekli, a ovaj drugi se još uvek radi. Da, jedan agregat je juče prijavljen na mrežu, dakle prijavljena je njegova pogonska spremnost, što bi se reklo. Kao što ste i sami rekli, dakle to je agregat 1, onaj koji je malo dalje od nas. Agregat 2 je još uvek, se radi na njemu, zato što, kao što možete ovde vidjeti, rotor iz generatora G2 je izvađen. Sve je određeno, da, to je jezgro rotora. Ovo što se vidi na podu montažnog bloka su polovi rotora generatora. Oni su završeni, vršeno je njihovo preizolovanje u fabrici ATV Sever u Subotici, no za njihovu montažu su neophodni i metalni klinovi koji trenutno kasni se sa njihovom izradom, pa se zbog toga i kasni sa montažom čitavog agregata. Imali ste malo pre priliku da snimite šta je sve urađeno u centralnoj komandi. To ću vas pitati posebno jer sam bio fasciniran tamo onim, da ostanemo još malo. Remont je počeo u septembru, je li tako? Da, ova mašina 2 je ušla u remont 17. septembra, agregat 1 22. septembra. Imali smo tu malo korigovanu dinamiku i u startu smanjeno vreme remontnih radova. Ispoštovali smo i to što se kaže za agregat 1, nažalost nismo stigli i za ovaj agregat 2, ali opet će to biti u nekom razumnom roku, što se kaže nije kašnjenje do nas, ali ipak će biti u razumnom roku i taj agregat spreman da izađe na mrežu. Ako budu pritisli dugme, agregat 1 može da krene, je li tako? Tako je, tako je. Onda je 40 MW, koliko i ovaj drugi? Tako je, to su dva agregata od po 40 MW. Nominalni protok kroz agregat je 22,5 metra kubna u sekundi, nominalni napon mašine je 10,5 kV, nominalna struja 2447 ampera i tako dalje, ali da ne zamaram sa tehničkim podacima. Ovo je vršna hidroelektrana koja ulazi u špice, je li tako? Da. Kad je hitno, kad zatreba, vi ste tu. To se kaže u špicevima potrošnje, postoji onaj dijagram, dnevni dijagram potrošnje na nivou cele elektroprivrede, pa tako i recimo na nivou našeg postrojenja na koga se mi kačimo, što se kaže naše stručno, to je razvodno postrojenje Piro 2, ovo koje se nalazi na putu prema Krupcu. Tako da se situacija naponska u svim razvodnim postrojenjima od strane dispečera prati i kada napon padne u tim nekim tačkama, onda se angažuju upravo hidroelektrane i kapaciteti kao što je ova naša. Kad će ovaj drugi agregat, evo samo da ga snimim pa ćemo da nastavimo, kad će on biti završen, odnosno kad punim kapacitetom ulaziti? Ja se nadam da će to biti u nekom narednom periodu od 2 sedmice. Trebalo bi da se završi sa montažom polova rotora na jezgru, da se rotor vrati u mašinu, da se zatim izvrši balansiranje rotora i onda kreću završna ispitivanja po sistemu iz centralne komande. Postavit ću laičko pitanje, ne mogu drugačije. Ovo je izuzetno teško, kako ćete ga spustiti ovde? To se radi ovim kranom koji je inače predviđen i projektovan upravo za tu masu rotora. Inače, kompletno namontiran rotor je 100 tona. 100 tona? Da. Tih 100 tona će precizno ući tamo gde im je mesto? Da, da. Dobro, sad ću vas pitati, vi ste zastali 17. septembra. Do tada koliko smo, kako ja to kažem, volim da kažem, pirotske struje poslali u sistem? Do tada smo poslali oko 92 miliona kWh električne energije, ove što se kaže najčistije i najkvalitetnije. To je otprilike nekih 18% prebačaj godišnjeg plana proizvodnje koji je iznosio 77 miliona kWh. Vi imate godišnji plan, dobijete domaći zadatak koliko treba da uradite, vi ste već... Mi smo to već uradili i nadam se da ćemo do kraja ove godine da dostignemo i prebačaj tog plana od oko 30%, što znači da bismo trebali da proizvedemo upravo svoj neki prosek proizvodnje od negde 105 miliona kWh. Da.
Malo pre, sad idemo na to, i jutros kada smo razgovarali, ja sam insistirao na tome, jer sam od vas ranije dobio informaciju, a to je da ste imali i investicione zahvate dok ste radili remont i ono što sam video tamo je zaista fascinantno, pa ću vas zamoliti da objasnimo o čemu se radi. Da, to je jedna velika investicija, vredna 80 miliona dinara. Ugovor je dobio institut Mihajlo Pupin iz Beograda. Oni to zajedno sa našim radnicima i inženjerima sprovode u delu i kao što ste imali prilike i da snimite, to je jedan, da kažem, u ovom delu države retko se viđa takav jedan sistem monitoringa, odnosno praćenja proizvodnje agregata. To je novo sve? Da, to je sve. Ovaj monitoring, ovo sve što smo snimili i onaj tamo deo, sve je to novo? Da. E sad, to u kakvoj meri, u kojoj meri pospešuje rad? Imate sve na dlanu? Tako je, mi smo i do sada imali vrlo zapažene rezultate po pitanju pouzdanosti rada naših agregata i raspoloživosti elektroenergetskom sistemu, a sada očekujemo da će to biti na još višem nivou. Direktore, koliko ljudi je radilo na samom remontu i koliko ljudi sve ukupno ima hidroelektranu? S obzirom da imate više nekih prostora u kojima se remonta, u toku remonta su i radnici službe eksploatacije bili priključeni u održavanju, tako da je to negde recimo oko 50-ak ljudi zajedno sa inženjerskim kadrom učestvovalo u čitavom remontu. Imamo tu i izvršioca sa strane, a tu je naravno, tu dolaze do izražaja naravno i sve ugovorene firme, kao što je Pupin već pomenut, kao što je Sever i Subotice. Tu je bilo izvršioca i sa Mašinskog fakulteta iz Niša, bilo je što se tiče dovodnog tunela, da ne zaboravimo i njega, i ljudi iz Instituta Jaroslav Černi i sa Rudarskog geološkog fakulteta i tako dalje, brojne ekipe, da nekog ne zaboravim. Meni je drago, ja sam emotivno vezan za hidroelektranu Pirot iz dva razloga, sad ću vam kazati, ne mora da budu bitni uopšte. Prvi je, sišao sam onim stepenicama duboko dole kada je prvi put pritisnuto dugme da hidroelektrana radi, to je bilo davno, i bio sam ovde na otvaranju hidroelektrane koju je otvorio u ono vreme prvi čovek Srbije, Slobodan Milošević. Tako da sam emotivno vezan i... To je bilo 8. septembra 90. tako da, Bože zdravlje, mi naredne godine treba da obeležimo i taj jedan jubilej od 25 godina rada. A to dugme kada je pritisnuto, kad je to bilo? 8. septembra 90. Da, i jedno i drugo. Da. Da. Dobro, meni je drago što sam sve ovo video. Meni je drago što sam mogao da budem kod vas. Hvala vam lepo na domaćinstvu, pa samo još ovo, ovo je posao godine za vas, jel tako? Da. Po težini, po masi, po izazovima. Inače je remont specifičnost rada u toku godine, pogotovo u delu održavanja, a ovaj i ovakav remont koji smo, evo, priveli još malo kraju, je specifičnost za čitavih tih 25 godina. Čekam još dve nedelje i krenut će punom parom sve. I ja se nadam. Hvala vam mnogo i čestitam. Hvala vam.